Pozdrav, dragi moji. Svi vi koji pratite kanal Bakine kuhinje, znate da smo ukiselili kupus i da on treba već da stigne. E, pa stigo je kupus. Malo je upasio. Ali ne za gore. Znači, ovo je onaj ribanac koji je bio u kesi. Fantastično se ukiselio. Samo da malo kinem ovo. Ovo nije teflon. I on normalno da lepi. E. A, pržimo sad taj kupus, prvi deo. Ukiselio se i... ovaj, odnosno počeo da se kiseli. Sad ću vam i pokazati. Imam 2-3 komadića. Fantastičan je. A, to je ono, ovo se nešto iskrivilo, aha. A, ovaj, fantastičan je, to je ono, spremili smo nekoliko glavica da imamo. Biće ima za slavu, a evo i za početak. Pa napravit ćemo jedne fine flekice sa kupusom. Svi vi stari znate koji je to starinski recept, jedan od vrhunskih koji smo mi odrasli. Svi vi koji nećete da gledate dalje, čujemo se sutra, a koji hoćete, ostanite, družite se. Evo, sad ću vam pokazati i bure i kupus da vidite. Pošto deka nije tu, a ja ne smijem sad to da vučem zbog kičme koju sam operisala, evo, tu smo mi ostavili samo par glavica, ukiselili su se fino i imat ćemo za početak, a ono za celu zimu to već na drugom mjestu nam se kiseli. Evo kako izgleda, kako listovi izgleda, pogledajte. To je šarlija, kad se ulomi kiselije, pogledajte kako je lijep. Fantastičan, uff, kako krcka, samo da znate. Ma, vrhunski. Evo, kupus nam se ispržio. I sad ćemo ga poklopiti i sad čekat ćemo da nam se flekice skuvaju. Kako lepo miriše, kako je dobro. Taj prvi kupus je najslađi. Mlevenog bibera. Kako je ovo dobro. Ovo je, ovo da se udavite koliko možete da jedete, da ne žvaćete uopšte, znači samo da gutate. Pa to je... to ko nije probao, ne zna šta je dobro. Fantastično, zaista. Otkida. Ma otkida. Mi smo danas predstavili jedan stari recept. A to su flekice sa kupusom. Moja majka je te flekice, znači, razbijala. Normalno dok je mogla i ona. I pravila. Jednostavno nisu ni bile ovako flekice da se kupe sad kao sad, nego... možeš samo neke makarone tako da skuvaš, ali ona je to obično razvijela, kuvala i cedila i
Eto, nam pravila je mi onda kad navalimo to pojedemo za 3 roka, a ona se muči ceo sat. Hvala vam što ste pogledali ove recepte, da se podsjetimo na jedan stari, dobar recept, znači flekici sa kupusom i to kiselim kupusom, znači može i sa slatkim. Evo sa kiselim, napravite to, uživajte, uživajte koliko je samo ovo dobro, verujte mi. Ako ne verujete, vi isprobajte. Ne treba da se razvija, samo se skuva i izmeša se. Eto, to je bar prosto. Čujemo se sutra ponovo sa novim idejom, novim receptom. Uživajte u bakinim receptima. Pravite, isprobajte i imate ovde prijavu. Nemojte da me izdate sad na kraju. Znači, ovde imate prijavu. Nije to teško. Pobogu, mnogo od vas ne znaju kako se prijaviti. Znači, tu, evo tu gde je moj prst. Tu imate to, taj mali što piše subscribe crveni skroz na kraju. Na tom crnom. Znači, prijavite se, taknete to i eto, prijavili ste se na kanal Bakine kuhinje. Hvala vam na gledanju. Ostavite nam komentar i neki lajkić. Evo, pozivamo se Deka, ja i Kikica i Kile. Ena ga. To je to. Čujemo se.